Radije bih dala pare da izvedem društvo u kafanu nego da kupi haljinu. Jer u stvari, znaš, uvek stojim haljinama svim, sa garderobom. Toliko se palimo na to, onda jednog dana kad prođe neko vreme, mi se nikada, kad se sećamo lepih trenutaka, mi se nikad ne sećamo u čemu smo bili obučeni. Šta smo imali na sebi, samo se sećamo ljudi ili se sećamo svog unutrašnjeg osjećaja. Ja sam vrlo skromna osoba, nemam ekstravagancije neke, ali imam ekstravagancije da ću, na primjer, kad treba da smatram da je to ekstravagancija, treba da pišem, ja baš tad mi se slika i uzimam da slikam, eto. Da, dobro. To je ekstravagantno.